Eto, da vežem kosu i krećemo. A? Šminku sam završila. To je to. Pa ću mi složiti tamo. Ajde, taj sekund nešto ako imaš, možeš i tamo. Kako? Pa kažem, ako baš imaš nešto sekund, daj da odemo da završimo ovo, to ćeš tamo. Ne, kažem ti, moram kosu da vežem i to je to. Ajde. Moramo noćas opet one džempere, je li tako? Kako? Noćas opet moramo one džempere da nosim. Pa verovatno. To ću da vidim tamo. Jel nose? Pa nose sigurno, pogotovo posle pisma. Sviš ti stvarno da njima nešto predstavlja to pismo? Nažalost, ništa im ne predstavlja. Kome? Da se ponašaju, to je to. Ha? Ništa, ja sama sa sobom. Jer ako misliš stvarno da im to pismo nešto predstavlja? A, ne, pa kaži, ne, mislim da... Nažalost, njima to ništa ne znači. Ne mislim u tom smislu, nego u smislu da treba da se nose. Koliko stvari treba, pa niko neće dobro raditi. A, dobro. Meni je stvarno... Ja ne mogu na tu vunu, brad, ja onaj put sam bez onog, to mi je katastrofa kako mi je... Gledat ću šta ću, ne znam, nije. A da ispod obučem nešto drugo, mogu samo da uskusane bude. Jakno, nešto. Ja sam gotova, ne, još kako mi je ovo toplo. Ovo je babi ide. Hvala ti, bako. Znači, sve smo uzeli. A i da nismo uzeti sutra. Nemamo šta, sve smo. Mislim da smo sve uzeli. Da smo bili okre. Ajde. Doviđenja, sobo. Doviđenja, sobo, bukvalno. Žao, teška srca, idemo, ali nema veze, vratit ćemo se nekad opet, nadam se. Oć, kad me budu izolovali. Da ne brin, polako, polako, polako. Dobro, dobro. Polako. Pošto je led. Juu, što je klizano. Da.
Ajde, ovako ćemo. Sad moraš ti. Okej, naravno. Hvataj se za mene, daj mi to tu. Neka. Hoćeš prvo da staviš? Ne. Prvo ti da pređeš, lako ću ti ja dodam ovako. Ajde, može to nešto. Mnogo mi nezgodno, moraš ovako. Ajde, da, ti kako tebi lakše. Samo meni tako lakše. No. E, gdje sad ja da sjedim tu i da mi dodaš stvari? Stavi njega pored sebe da bi mogu da zaveslo. Nemoj me jebati. A jel se zakačila, jesi? Gurve tako. Nema zakačila, svi se nije šansa, nema pukne. Nemoj da pukne ovaj, molim. A nemoj da pukne. Znam. Može meni živci da pukne, to je jedan. A samo ne moraš tako, može samo taj metal. Čekaj, nemoj, pusti, molim. Ja i ideš na sred mora i ne trebaš ništa ti da veslaš. Gdje ću sad ja. A gdje bi ti htjela? Ma da uđeš, treba unutra da idemo. Ma nemoj. Tako, mogu polako. Čekaj. Što držim da ne pukne. Sudar. Što radiš to? Jesi realan? Kako da se zadrži? Ovo je baš pravi. Ne vidim da su da. Nezgodno mi je s svih strana. Ne vidim, sad mi izađem. Pa znam, ne. Čekaj da dođem. Слышите? Да я устану. А сада готово. Что? За то, что се требало прово да избаки по он. Дай да те закачим. Да, что? Смо сад смо. Кула. Не да ми вучеш рукицу. Ти си само овај кофер прие понио. Ne, i ono ostalo. Gdje je to ostalo? Ukrali su mi izgleda.
Ne, ozbiljno. Ozbiljno. Ivan odmah tamo. Ko Ivan? Gdje je tamo? E, nemoj to. Nemoj, ne, molim te da počinje. Gdje je Ivan, ovo je Ivan, ne, Ivan, aj ljubim. Ne, nego zašto bi neko ponio? Zato što je ponio, ajde. Nemoj odmah da počinješ, molim. Ne, nego mi nije jasno ako si tu ostavio stvari koje je dao sebi za pravo, da ga ja pitam. Nemoj ti ništa da ga pitaš i nemoj da počinješ odmah. Ne čujem te, džabe pričaš od ove kesine. Ne želi nam i stvari niko nosi, znači, ne znam šta tu nije jasno. Odmah da daješ za pravo, da ne, pitaš. Ne, nego zašto, jesi li mu rekao da diram? Ne, samo rekao sam do kuće da ne. A zašto? Jesi mu rekao da neće u kuću? Neće u kuću, do kuće, ja ulazim sa njima. Ajde, molim te, prestani. Znači, prestani, jebote, okay. Jel moguće? Jebote, odmah jebote. Ne, nego rekli smo da neće. Ma nemoj šta, rekli smo, šta ajde. Rekli smo, nismo rekli, ajde. A on sve, ti sve kontra od onoga što su dogovorili da uradiš. Sve kontra. Da, znam da ti kažem sljedeći put kontra ako mi odgovara da uradiš nešto. Kažemo da nećemo u kuću, on ponese u kuću. Mislim, ne znam, sljedeći put kažem u WC, pa možda završi na pravom mjestu. Ne znam, ne skupam. Vjerovatno ja nisam nešto normalna. Sam ja i naporna, i teška, i sve. Ali jednu stvar smo rekli da nećemo u kuću. Ma, ne mogu to, ne mogu. Ako to ne prebaci, džabe sam. Gdje ste? Welcome back. Ja. Ćao. Gdje ste? Šta sad ti hoćeš da ješi? Pa evo, ne znam što se da radim. Da li da sve onda unosim tamo, a vi koliko je stvar treba da rasporedim gdje bi šta ide, vi da. Pa ne, da stavimo tamo pak posle jedino, ili hoćeš tamo, nema treće. Pa vajde, logično, baš to je što sam ti rekao. Šta? Da tamo stavimo. Pe... Sve ovo. Ne samo kofer sa šminkom, nema potrebe. Dobro. Znam šta mi je i ovaj. I ajde i ovo. Mače, ajde budi tu samo, ljubim te za ove stvari. A? Pa samo dok ne odnesu. To ćeš unutra. A šta ću drugo? Sad kad sam već tu, nek ide tamo. Ne mogu što razmišljati. A ovo drugo neću stvari nositi.